Pa sada se ne pere četkom, nego to plošom. Pa se nadam da će stići. Bebice, da bi se tvoja nedela oprala, znaš koliko do mestosa treba? Marija, ova jedna dođe komisija. Ovo ono, Milina, brate. Moraju da sve na svoja leđa, oni ide u pozadini ovako. To je Filip sam rekao. Ja to nisam čula. Čula si, čula si. Ja volim bebicu. Pa vidim. K'o da te rodio? Bebica će mi biti omiljeni svaki put kad budem bio u hotel. Da budem išao u kuće, nego ide u nešto. Ići će u kuće sa mnom. Da upozna moju mamu, a i Marija ide. Idemo od tri. Miljena za Derventu. Tiho za drugari! Tiho! Marija će sada te gađam. Puskom nekom. Poštovani gledalci, idemo na kratak blok reklama i onda odmah počinje pretrag. Ajmo bebicu u hotel.